Prošlo je treće tromesečje 2022. Ono mi je u nekim segmentima bilo manje produktivno, a u nekim drugim mi je bilo veoma nadahnujuće. Imala sam više vremena za čitanje nego inače, ali sam fokus usmerila na neke druge stvari. Pročitala sam 7 knjiga i zadovoljna sam brojkom čitanja jer je broj 7 moj omiljeni broj. Kao maloj musketari su mi bili oličenje pravednosti i uzor, a sada posle čitanja romana musketare vidim kao preteču današnjih reality programa. Hoćeš da si musketar? Budi nemoralan i pokvaren i mesto je tvoje. Sponzoruša si, za musketara si pravi kadar. Da je tada postajao izum zvanih televizija, musketari bi verovatno bili redovni učesnici reality programa kao što je Zadruga. Jeste da je takvo ponašanje u tadašnjoj Francuskoj bilo normalno, ali to znanje da je to tada bilo normalno mi nije nimalo pomoglo da ne izgubimo lepo mišljenje o musketarima. I pored svega vredelo je pročitati ovu knjigu zbog lika Milady. Aleksandar Dima otac lepo piše i u poslednjoj četvrtini knjige karakter musketara ne dolazi do izražaja, već se fokus prebacuje na jurnjavu za Milady. Iako je najveći negativac u romanu, ona je najnormalnija osoba u njemu. A što se musketara tiče, D'Artagnan je lukavi pokvarenjak, Athos je psihopata, Aramis je slabić koji ne zna šta hoće, a Porthos je jednostavno glup. Ovo je prvi deo D'Artagnanove sage. Saga ima 3 dela i neću čitati sledeća 2. Frankenstein je napisala Mary Shelley, mada postoji sumnja da je roman zapravo napisao njen suprug Percy Shelley, a potpisao Mary kao pravopisca. Ako još ne znate, Frankenstein nije čudovište. Frankenstein je ime njegovog stvoritelja, a samo čuveno čudovište iz romana nema ime. Roman se sastoji iz par pisama i dnevnika brodskog kapetana koji je izvukao iz mora Viktora Frankensteina i zapisao njegovu čudnu priču. Uživala sam u romanu i izuzetno mi se dopada što nakon čitanja romana nam je ostavljena sloboda kako ćemo osuditi čudovište. Da li je ono samo nesrećno stvorenje ili zli demon kako ga je predstavio Frankenstein? Da li je samo ono za osudu? Frankenstein jeste bio u pravu u vezi strahova šta bi se moglo desiti ako bi čudovište stvorio ženu, ali generalno Viktor je po meni bio sebičan i nerazuman i čudovište je imalo više zdravog razuma od njega. Mnogo više i to je jedina stvar koja mi je išla na živce, to što se Viktor pokušao predstaviti kao divno biće i pametan čovek. A obrni okreni, ja nisam mogla naći da je razuman. Roman ima i jednu nejasnoću, ali ajde da ne cepidlačim. Velika preporuka za ovaj klasik. Roman je odličan za diskusiju, može se nadugačko i naširoko pričati o njemu. Ako vas zanima ko je sve poslužio kao nadahnuće za lik Viktora Frankensteina, to možete pogledati u jednom od mojih prethodnih videa. Za roman Laurie Nelson Spillman Sve što sam želela sam se u nekim trenucima pribojavala da će biti patetičan, srećom nije bio. Skoro do samog kraja mi se roman veoma sviđao, a onda je ne išao kraj. Kraj mi se ne dopada. Neke stvari koje sam čekala tokom celog romana da se razjasne, nisu se razjasnile. Još je nastala još jedna nedoumica. Da je kraj drugačiji, dala bih veliku preporuku za ovu knjigu. Ovako mogu da je dam kao preporuku ako vam se čita nešto lagano i ako nemate da čitate u tom trenutku ništa drugo, a ta knjiga vam je pri ruci. Bez onakvog kraja knjiga je veoma dobra, neću vas daviti osvrtom na nju jer mojim opisom bi se sigurno stekao utisak da mi se knjiga nimalo nije dopala. Kraj mi se nije dopao, a kad oduzmemo njega, knjiga mi se sviđa. Bez njega. Bez kraja. 2 ili 3 puta sam odgledala ceo Hallmarkov filmski serijal koji je rađen po knjiškom serijalu Giant Oak. Filmski serijal mi se toliko dopao da sam nabavila prvu knjigu
pročitala je i sada želim da nabavim i sve ostale delove. Želim pročitati ceo serijal iz 2 razloga. Janet divno piše i priča mi se dopala. Dopala mi se radnja knjige, a zanima me koliko se filmski nastavci razlikuju od pisanih. Junakinja romana, Marty, iznenada postaje udovica i mora stupiti u sporazumni brak ne bi li imala gde da prezimi i kasnije sredstva da se vrati kući na proleće. Glavna razlika između ekranizacije knjige je ta što u knjizi devojčica Missy ima 2 godine, dok u filmu ona ima 9 godina. Više o samom romanu i o razlikama između ekranizacije i knjige možete pogledati u videu. Ne mogu reći šta je lepše, da li knjiga ili film. Kraj mi se više sviđa u filmu i takav kraj mi je nedostaje u knjizi. Velika preporuka za obe verzije ovog dela. Kraljev govor je knjiga koja je nastala nakon istoimenog filma, ali nije njegova novelizacija. Knjigu je napisao Mark Log uz pomoć Petera Conradija, jer je želeo da ljudima pokaže potpunu sliku o svom dedi Lionelu Logu, koji je bio govorni terapeut kralju Engleske Georgeu VI. Preporuka i za film i za knjigu. Prvo odgledajte film, ne samo zato što je prvi nastao, već kako bi lakše upamtili neka imena i likove. A također film mi se veoma dopao kada sam ga gledala prvi put pred nekoliko godina. Pogledala sam ga sada ponovo nakon čitanja knjige i nije da mi se sada ne dopada ili manje dopada, ali sada mi film više nije to. Ova knjiga i ovaj celokupni materijal zaslužuje seriju. Ova knjiga je pisana na osnovu novinskih članaka, dnevnika Lionela Loga, dnevnika samog kralja Georgea VI, kao i nekih drugih dokumenata. Frances Hodgson Burnett je napisala divnu knjigu pod nazivom Mala princeza. Knjigu sam pročitala u originalu na engleskom. U njoj se ne dešava ništa nestvarno, ali je poput bajke. Preporuka za sve, nebitno koji ste uzrast. Ako ste zaboravili koliko mašta vredi i koliko nam je potrebna, a u ovom vremenu nam je i više nego potrebna, Mala princeza će vas sigurno podsjetiti na to. Ona će vas također podsjetiti koliko su važni, koliko su nam potrebni lepi maniri i dobrota, čak i kada nam se čini da to nimalo ne vredi. Ogromna preporuka za ovaj roman. Gledala sam samo ekranizaciju iz 1995. godine. Preporuka i za ovaj film. Nije potpuno isti kao knjiga, više je bajkoviti, kraj je drugačiji, nije isti. Mislim da je potpuno svejedno da li ćete prvo čitati knjigu ili ćete prvo gledati ovu verziju filma. Kao šlag na torti, posljednja knjiga u ovom tromesečju mi je bila knjiga Jane Austen Pod tuđim uticajem. Par puta sam čitala ovaj roman i ponekad ne znam da li mi je bolji on ili Gordost i predrasuda. Ipak mi je omiljeniji Gordost i predrasuda. Veoma mi je prijao i ovog puta mi je bio lepši od svakog prethodnog puta kada sam ga čitala. Možda lepši čak nego kad sam ga čitala i prvi put. Ako volite ljubavne priče, a retko koji ljubavni roman vam prija, ogromna preporuka za sve romane od Jane Austen. Netflix je ove godine objavio svoju ekranizaciju tog romana. Pravila sam video o tome. Srećom postoje još 2 verzije iz 1995. i 2007. Video je već napravljen, iako ga već nisam postavila, on će biti sljedeći posle ovog videa, tako da možete uporediti koja verzija je najbolja. Blagodarim na pažnji, ostalo nam je još jedno tromesečje u ovoj godini. Video o njemu će najverovatnije biti nakon božićnih praznika, ali ako se period mog nečitanja produži, ako budem pročitala samo par naslova, video će možda biti gotov već na samom kraju decembra. Vidjet ćemo. Blagodarim još jednom, zapratite kanal ako već niste. Zdravo!